Dobar dan i dobrodošli. Neko od vas mi se javio na Instagramu s jednom divnom temom koja vidim da se provlačila na komentarima na YouTube-u. Stoga onako želim iz nekog mog ličnog iskustva da podelim neke primere i na kraju krajeva svoje mišljenje. Kaže devojka ovako: prolazim kroz težak period i pogledala sam tvoj video na YouTube-u, hoću da te pitam kako si uspela tako lako da precrtaš ljudi iz tvog života i kako se nikada ne vraćati u prošlost. Ovo zaista smatram jednom od svojih super moći, da mogu da te precrtam iz mog života kao da nikada u njemu nisi postojao i da nastavim napred i da se nijednom momentu ne okrenem da zažalim za takvom nekom odlukom. Imam jedan fantastičan primer, možda čak i dva, vidjet ćemo koliko nam vremena bude ostalo, gde želim da vam objasnim kako i zašto prekidam prijateljstva i kako smatram da je stvaranje prijateljstva u nekom odraslom dobu jedna divna era koja može da vam se desi ukoliko ste otvoreni da primite takve nove poznanike koji vremenom postanu i prijatelji. Zaista sam imala jako blisku drugaricu s kojom sam se družila 20 godina i bile smo i jako bliske i mnoge stvari smo prošle zajedno i kada sam se preselila za Dubaj, mi smo i dalje ostale u kontaktu, čule smo se, znači zaista je to bila jedna jako bitna osoba u mom životu. Sticajem okolnosti, ona se preselila za Dubaj i kada je ona ovde došla i kada smo se mi videle nakon 2-3 godine od poslednjeg puta kada smo se srele, mene je nekako telo tako je pričalo sa mnom, mislim, ja znam da vjerojatno vama zvuči kao da sam ja ludača neka, ali je realno da osjećam svoje signale tela i sada već kao neko ko radi na sebi od 2017. godine mogu da prepoznam kakve signale meni telo šalje i sećam se da sam sedela u istoj prostoriji i čoveče osjećam kako mi telo vrišti i šalje mi signale da moja i njena energija više nisu mač. Znači, nema nikakve ljutnje, nikakve svađe, nikakvog glavnog razloga zašto se to u meni dešavalo, prosto je bilo tu. Ja sam te osjećaj jednom ignorisala, drugi put ignorisala, dok na kraju sam pomislila, ja ovo više ne mogu da ignorišem, znači nešto nije u redu. Šta je to što nije u redu, ja zaista ne znam, ali osjećam da naše energije više nisu mač, nego čoveče kao da se ovako udaraju. I prosto mi nije bilo prijatno u njenom društvu. A ona devojka ništa nije uradila. Iste ko što je uvijek bila, verovatno, mislim. Ili sam se ja promenila, ili se nešto treće desilo, ja zaista ne znam, ali znam da mi nečije prisustvo nije prijalo. Sad, ja sam osoba koja uvijek ide na kvalitet, a ne kvantitet i uvijek sam imala jako mali broj prijatelja u svom životu i tada kada sam ostala da meni neko jako blizak više ne prija, počela sam da sebe pitam, pa dobro, zašto ja i dalje moram da se družim s ovom osobom? Dakle, ništa ona meni nije uradila, ništa ja nju nisam uradila, nije postojalo nikakve drame, nikakve ništa se nije desilo, prosto neko ko mi više odgovarao, mi više ne odgovara. I družili smo se 20 godina i toliko uspomena i toliko toga zajedno nekih stvari kojih se ja zaista sada sa nekom velikom radošću sećam i kažem sebi, pa ja mislim da ovo više ne ide. I ja sam probala sebe još par puta, sam mislila da možda nešto drugo utiče na to, da ja to samo umišljam i tako dalje. I zaista sam se potrudila mnogo puta da opet se vidimo, da opet probamo, čak smo imali otvorenu konverzaciju gde ona meni zaista rekla, ja imam utisak da ti više nisi ista. I ja sam rekla, ali nisam. I to je istina, ja nisam. Neko sam ko radi na sebi, ko se razvija, ja nisam ista Kristina od pre 2 godine, od pre 3 godine, a kamoli od pre 5, 6, 7, 8 godina. Prosto je normalno da se kao ljudska bića menjamo i da više što nam je nešto prijalo, više ne prija. Mislim, pobogu, kupite nešto, garderobu, pa vam posle 5 meseci više vam se ne dopada. A kupili ste jer vam se dopala. Tako isto i s ljudskim odnosima. Tako ja to bar vidim i praktikujem. I zaista smo imali jednu otvorenu konverzaciju, da sam ja rekla, ali ja ne znam zašto, ali ne prija mi kada sedim s tobom. Prosto ne prija mi, osjećam kako sva treperim i to nije osjećaj koji želim da bude prisutan u mom životu. Neko sam koji je zaista svestan i svojih osjećaja i svojih misli i signala koje mi telo šalje i meni je to zaista bio onako jasan signal da taj odnos treba da se prekine. Sećam se su neke od mojih drugarica govorile, pa znam, ali greota, družile se 20 godina, pa kako sad da se više ne družite? Pa kakve veze ima što smo se družili 20 godina? Mislim, uopšte ne kapiram zašto bi se ja fokusirala na prošlost umesto da kažem, meni ova osoba više ne prija, spremna sam da primim nove ljude u svoj život. I to je nešto sam naučila ovde u Dubaju, jer naravno živim u tuđini, živim u inostranstvu.
sve moje drugarice su, jel te, kući, mislim imam ih svega 2, to je moja realnost i ovde i kući. I kada sam došla ovde, zaista sam shvatila, se izvinjam, da ako želim da i ovde imam kakav takav socijalan život, moram da budem otvorena, da upoznajem nove ljude. E sad, šta je ovde poenta? Ti kada živiš u inostranstvu, ja i bilo ko drugi je stranac ovde, većina nas. I mi smo svi otvoreni za nova druženja, za nova upoznavanja, za nove neke prilike i baš zato što smo otvoreni, upoznaš ljude u nekom odraslom dobu, gde znaš kakav prijatelj ti treba, šta od prijatelja tražiš. Mislim, to je isto kao kad tražite neki posao. Ako vam je negde bilo bez veze, sada sledeći put kada tražite posao, znate šta sigurno ne želite da imate u tom radnom okruženju ili bilo šta što se dešava sa tim poslom. Tako isto i sa prijateljskim odnosima. Dakle, sada tačno sa svojih 35 godina znam kakvog prijatelja želim da imam pored sebe i ako takvog prijatelja ne mogu da nađem, ja nemam nikakav problem s tim da ja nemam prijateljice. I uopšte ne patim jer sam generalno introvert, ja sam tip samotnjak, ja punim svoje baterije kada sedim kući, kada sam u svom domu, da nisam okružena ljudima, dakle uopšte nisam onako društvena da puno ljudi i pričanje mene puni, šta više mene to jako puno prazni. I baš zato što sam tako selektivna i tako sam vuk samotnjak, jako pažljivo biram s kojim ljudima ću da provedem svojih 2 sata kada god da se vidimo. Jer mi je poenta kad se vidim s nekim da dođem kući sa nekom lepom energijom, da sam onako energetski napunjena, eto tako bih rekla, ne znam kako bi drugačije to izrazila, ali dešavalo mi se da odem, kažem, na neka druženja i da dođem kući i da sedem tako i da razmišljam, samo mi treba jedno pola sata da ćutim, samo da nekako sve to izađe iz mene i kao da me to tako izbaci iz nekog balansa, da kažem sebi pa zašto bi se ja družila sa ljudima koji me ne prijaju. I opet moram da naglasim da svaki odnos koji sam prekinula prijateljski nije postojalo ništa pogrešno sa tim devojkama, prosto meni one više nisu prijale i mislim da je to sasvim okej. Desilo mi se isto da sam prekinula odnos sa nekim ko mi je onako bio drag i bilo mi je prijatno zaista u njenom društvu, međutim to je osoba koja konstantno govara sve svoje prijatelje. Ja sam jedan dan došla kući i rekla pa čoveče, ako ona pljuje po ovome i onome, to znači da ona pljuje i po meni kada ode kod tih nekih svojih prijatelja. Ja sam rekla pa meni takva osoba ne treba, neću. Ta osoba se meni par puta javljala, ja sam rekla pa dobro, vidjet ćemo se, ne znam, zauzeta sam, mislim, ne mogu ja sad svakome da objašnjam zašto meni energetski to ne prija, mislim, zašto bi ja povredila nekoga, možda neko toga nije ni svestan, možda neko bi to onako lično shvatio i prosto mi nije namera da bilo koga povredim, prosto se sklonim u stranu, u svoje kljuse i idem dalje kroz dan. I htjela bih da se osvrnem na taj neki komentar koji je bio pred kraj rečenice, kako da se ne fokusiram na prošlost. Moje mišljenje, od prošlosti se ne živi. Od prošlosti imate samo 2 stvari, uspomene i lekcije. To je bar, kažem, iz moje neke životne filozofije. Ako nešto nije bilo dobro, ja kažem sebi, kako iz ovoga mogu da izvučem što više lekcija i šta je nešto što u nekoj budućoj situaciji sličnoj ne bih uradila ili ne bih pristala, a naravno ako mi s nekim bilo lepo u bilo kom odnosu, onda su to neke divne uspomene koje uvek možete da i prepričavate i da ih se setite. Stoga ne mogu da se fokusiram na prošlost jer znam da iz prošlosti mogu da izvučem samo ove 2 stvari, a ako gledam u budućnost ili sadašnjost, ima toliko opcija, planova, želja, snova. Možete da bukvalno imate san snova odnos, prijateljski, poslovni, ljubavni, mislim, ja zaista verujem u to, mislim, verujem zato što to živim, jer imam na svakom mogućem polju u svom životu zaista imam odnose isključivo koji meni prijaju, koje biram iznova i iznova i zato se fokusiram na budućnost i kažem, ja bih volela i radit ću sve što je u mojoj moći da ljudi koji su trenutno sada u mom životu, dokle god mi prijaju i ja njima prijam, da što duže trajemo. Mislim da mi kao ljudska bića nismo napravljeni da budemo sami
I da zaista ne verujem to da je samoća u redu. Samoća može biti ok, možda godinu, dve, ali prije ili kasnije mi kao ljudi smo prosto tako napravljeni da su nam potrebni ljudi. Da li je to prijatelj, da li je to partner, nije bitno, ali prosto ne možemo da ne progovorimo i da nemamo apsolutno nikog u svom životu. Prosto to nije neka moja vrednost, ja u to ne verujem. I baš zato što mislim da budućnost toliko toga lepog donosi i nekako, iako ne znaš šta te čeka, raduješ se. Bar ja to tako vidim, jer nekako šta mi se sve izdešavalo poslednjih 8 godina, bukvalno knjigu sam mogla da napišem koliko tu je dešavanja bilo na svim mogućim poljima, ali kad dođe do tog nekog korena prijateljstva, jako mi je bitno da su to ljudi koji mene razumeju. Ako me znate privatno, značite da od mene uvek možete očekujete istinu, da sam uvek direktna, da ako mi se nešto ne sviđa, ja ću ti reći, da ako me ne pitaš za mišljenje ti neću dati i da zaista nekada nemam taj, kako bih vam rekla, zastoj da ti kažem nešto što bi ti volao da čuješ jer me strah da ću te povrediti. I moji prijatelji to cene. Jer da ne cene, vjerojatno ne bi bili u mom životu. I sećam se da kad sam se videla s jednom mojom drugaricom, ona mi je rekla, ja toliko volim da se vidim sa tobom jer me ti tako promrdaš, jer mi kažeš stvari onako kako zaista stoje, dok svi moji prijatelji meni u stvari govore ono što ja želim da čujem. I to jeste tako. Tako da, ako gledate taj neki prijateljski odnos u vašem životu koji imate, ono što bi vam toplo preporučila jeste da svaki put kad se vratite kući sa bilo kakve kafe, ručka, zabave, bilo čega, da pitate sebe kako se ja sada osjećam. Da li mi je lepo i imam energije da uradim šta god sam želela i planirala, ili moram da se odmorim od ovog razgovora, viđanja, kafe i tako dalje. Nemojte se fokusirati na prošlost jer nemamo tamo ništa. Ništa validno sem lekcija nema u prošlosti i sad nije možda konektovano, ali nekako jeste. Zamislite vi da sam se ja sad fokusirala na svoju prošlost sa propalim brakom gde prosto mi nismo uspeli zajedno, da sam ja stalno bila fokusirana zašto nismo uspeli, ali kako, pa zašto mi ne može budemo zajedno. Ne, nismo više zajedno, ne činimo jedno drugo srećnim, hvala ti lepo, široko ti polje, hvala za lepe momente i ideš dalje i kažeš pa ja mislim da ja mogu opet naći nekog divnog muškarca. I opet sam našla nekog divnog muškarca. Zato što sam otvorila svoje energetsko polje da mi nešto novo dođe. Eto, to ja tako vidim i za te prijateljske odnose mislim da su oni jako krucijalni i da jako puno trošimo vremena na neke neispunjene odnose. To nisu moje vrednosti. Ili je super ili je nikako. Dakle, kod mene nema ok odnosa. Zaista nisam takva jer ne radim ništa polovično, ne volim polovično. I'm all in or you don't have me. Prosto, i baš zato što sam takva, ja sam strašno lojalan prijatelj. To znate iz prošle priče, da sam i odnos sa tom jednom drugom prijateljicom koja mi je bila kao sestra, znači prekršila sam iz života kao da nikad nije postojala, a kao sestru rođenu sam je volela. Nema jednom kad me zezneš, druže moj, doviđenja, prijatno, ali to je bila malo drugačija situacija jer se ipak nešto desilo. U mnogim mojim odnosima ništa se nije desilo, samo sam osjetila da mi osoba ne prija. Još ovo da vam kažem i završam ovaj video. Jednom sam prekinula odnos sa drugaricom koja je strašno bila negativna. Bože, što je ona bila negativna. To je bio možda čak i neki početak mog rada na sebi i rasta, gde sam počela da osveštavam svoje misli, kako razgovaram, šta ljudima govorim, šta mislim. I valjda mi je zato to toliko zaparalo uši. Sad ću se me pitala, pa kako je stanje u Srbiji, ne pojem ni ja. I ona mi je rekla, pa dobro, evo radim, mrzim posao koji svako drugi, ali šta ćeš, mora da se ide na taj prokletnički posao. I ja sam pomislila, ne mogu da budem okružena ovakvim ljudima. Ne mogu. Ja sam toliko nekako onako bubbly i onako energična sam i kad sam naravno, kad mi je baterija fully charged. Kad nisam, bolje da ne pričaš sa mnom, znači većeg mrgoda od mene videti nećete. Zato mi je bitno da imam neko svoje vreme da zaista budem onako super. I sad ja sam tako sva nekako srećna, ushićena, ovde radim posao koji volim, sve neko bilo super. I sad tu imam nekoga ko me mrači.
I to je sasvim okej, ali ja na to nisam žela da pristanem i prosto sam prestala da se družim s takvom osobom, jer je zaista istina da vi predstavljate 5 ljudi u vašem okruženju, šta oni pričaju, šta vi pričate sa njima, šta radite, kako provodite slobodno vreme, sve to ima uticaja na to kakve nove ljude ćete privući u svoj život, a prosto ja sam žela to da menjam. Tako da eto, ja se nadam da ste uživali u ovom videu, da sam odgovorila na pitanje i da ćete moći da uzmete neke lekcije i primenite na svoj život. Ukoliko želite da vam budem mentor i da vas podržim na vašem putu rasta, šaljite mi mail na kristinamijević.km@gmail. Tamo se čujemo i pišemo. Ja vas ljubim puno i vidimo se u narednom videu. Ćao!